Ali mislim da je to sada dobar dan svima koji su od ovog trenutka sa nama. Ako niste bili tu, prepoznajte naše gosta, dr. Vojislav Šešelj, predsjednik Srpske radikalne stranke. Danas se danas družimo i mimo tih nekih običaja, da je ova emisija u pitanju, kada su tu i reklame i neki sponzorski izvešte i tako dalje, ovog puta idemo što duže da pričamo i što duže da se družimo. Jel vam prijela kafica i ratluk? Sada moram da vas izdam. Sa uživanjem ste pojeli. Pa nisam mnogo pojeo. Nemate problema sa šećerom? Ne. Pa imam problema sa šećerom. Ja mislim da imam šećernu bolest. Svaki dan moram da pojedem mnogo šećera. Jel to bolest? Nije, to je želja. Ne, šećer imam uvek normalan. Ali ja mislim da se šećerna bolest ne dobija od šećera. Nego od nerviranja? Od nerviranja, dakle psihosomatska je bolest i može mnogo načina ishrane ako se jede suviše mesa, pogotovo suvog mesa, a zapostavlja voće i povrće. A jesi mogu da vas pitam nešto, pa je na neki način malo i privatno. Jeste vi hedonist? Pa ne baš, nisam hedonist. Niste, jel? Nisam hedonist, ja sam čovjek otprilike nekih prosečnih želja i sklonosti i tako dalje. Nije mi dakle sve potaman, ali sam naučio da kad nešto teško preživljavam, da to prikrijem u sebi. A to ne valja? Pa možda valja, možda ne valja. U Hagu mi je valjalo, jer šta god da sam u sebi preživljavao, ja sam pravio cirkus drugima, tako da se to nije primećivalo. Jeste, ali opterećivali ste sebe, a možda je to bilo nekako strateški da ne znaju što mislite, što nije loše. Da, da. U principu, što su manje znali što mislite, to bolje za vas. Nije to tako bilo sve glatko i preživili ste 12 godina pakla. Pa nije bilo glatko, ali slušajte, kad vam neko zada snažan udarac pa odgovorite sa osmijehom, to je izvanredna odbrana. Vi ste tu imali strašno, čućemo još jednu malu izjavu. Ja predlažem da, ajte vi, nećete čekati, evo, naši gledalci su već tu. Znate gdje ste vi? Evo tu ste, s ove strane stola ili ovdje za ovom stranom stola. Svi smo zajedno u ovoj priči. Iskoristite svoj minut. Dogovorili smo se po minut danas. Izvolite. Dobar dan, pozdrav za gospodina Šešelja i za vas naravno. Biću vrlo kratak, pošto imam samo 50 sekundi. Evo ovako, jedan gledalac reče da ste gospodine Šešelju mnogo pasivni. Ja kažem, naravno, slažem se, sedeli ste samo 13 godina u Hagu i branili Srpstvo i Srbiju. Trebalo je da sedite 30 godina pa da bi neko rekao da niste pasivni. To je prva stvar. Toliko o vašoj pasivnošću, a mogli ste izaći posle godinu dana da ste kao neki izdali Srbiju i lažno ste došli. To je prva stvar. Druga stvar, srce vam naravno nije dobro pošto kuca za Srbiju. Da kuca za nekoga drugoga, verovatno bi neko rekao da je dobro. I verujte, pričao sam sa mnogim vašim i koji su za vas i protiv vas, međutim, verujte, svi vaši protivnici skidaju kapu za vašu odbranu Srpstva u Haškom tribunalu. Znači, vi tamo niste branili sebe, vi ste branili Srbiju. I to vam ne spore ni najljuči protivnici, gospodine Šešelju. Molim vas, kažite mi sljedeću stvar. I pitanje moje, ovo je jedna rečenica. S obzirom da ćete vi najverovatnije osvojiti nekih između 10 i 20% glasova sad na ovim izborima. Na preko 20 sigurno. Pa dobro, da li je 21, 22, ali ja ne znam, nisam analitičar, ali mislim da ćete osvojiti mnogo više nego što vam daju. Dobro. Kažite mi, s kim bi vi pristali da napravite koaliciju? Sve mi se čini, kažite mi da li grešim, sve mi se čini da bi vi možda ipak pod nekim uslovom i mogli napraviti koaliciju sa Vučićem i Srpskom naprednom strankom. Hvala vam. Prijatno. Ajmo, izvolite. Ja sam se nekoliko puta po tom pitanju javno izjasnio. Moguća je koalicija sa Vučićem i njegovom strankom ako Vučić odustane od Evropske unije i okrene se integraciji sa Rusijom. Znate, ja nisam neko veliko zlopamtilo, nisam sujetan čovjek, sad ću ja to šta je bilo među nama ranije, ti sukobi, njegov izlazak iz stranke, napuštanje ideologije i tako dalje. Mene interesuje sudbina Srbije. Sudbina Srbije je veoma neizvestna ukoliko nastavimo put ka Evropskoj uniji, a verovatno nikad nećemo ni biti primljeni u članstvo, ali će nam otimati i Vojvodinu i Rašku oblast i čuda će nam činiti. Sudbina Srbije je u sigurnim rukama ako
srpska vlast Srbiju povede u pravcu integracija sa Rusijom, saveza sa Rusijom, vojnog saveza, političkih i pre svega ekonomskih integracija, carinske unije i sve ostalo. Ukoliko Vučić izjavi da je Srbija odustala od ulaska u Evropsku uniju, da se orijentiše na integraciju sa Rusijom, moguća je među nama saradnja, moguća je i koalicija. Ali to od njega zavisi. Što se tiče naše radikalske politike, ništa se bitno tu nije menjalo 25 godina i ubeđen sam da se neće menjati, bar neće dok sam ja živ. A živeću još dugo uprkos dušmanima. Hvala puno što ste se javili, hvala puno na ovom pitanju. Na neki način ste postavili pitanje koje je ovde već predviđeno da bude postavljeno, znači moguća koalicija, ali konačno ovde sam ja to formulisao, šta bi trebalo da se dogodi da dođe do takve jedne koalicije, pa ste odgovorili. I hvala na tome. Ali ono sada što je meni strašno važno, da se vratimo malo na ove izjave. Ne možete srušiti preko noći politiku stabilnosti, a Srbija ima znanja, snage i hrabrosti da se suoči sa svim izazovima, kaže Vučić. On je dodao i da je veći problem od zahteva za izručenje Vojislava Šešelja to što je mnogo Srba stradalo u Hagu, aludirajući vjerojatno i na ovo posljednje zlodelo njihovo koje se zove Zdravko Tolimir, i ponovio da je vlada 4 mjeseca slala dopise o zdravstvenom stanju Tolimira i tako dalje i tako dalje. Hoćete li malo da prokomentarišete ovu izjavu? Vučić naravno voli da predstavi pokušaj destabilizacije njegove vlasti kao destabilizaciju cele Srbije, ali ja sam već to pitanje objasnio. Ovde Vučić iznosi nekoliko jakih argumenata protiv Haškog tribunala. Ali sad treba da napravi odlučan korak i da kaže da njegova vlada donese odluku i da se ona saopšti u tačkama. Srbija je prinuđena da obustavi svaku dalju saradnju sa Haškim tribunalom zato što je isporučila sve optužene Srbe, zato što je tribunal bio izrazito antisrpski, što je enormno veći broj Srba tamo optuživan nego Hrvata, Muslimana, Albanaca i Makedonaca zajedno, zato što su tamo donošene drakonske kazne za izmišljene krivice, i tako čitav niz drugih argumenata. I da o tome obavesti Savet bezbednosti, da je to postalo za Srbiju nepodnošljivo i da Srbija više to neće da radi. A onda to inicira raspravu na Savetu bezbednosti. Svaki od tih argumenata je veoma jak. Kad se kaže prekršena Evropska konvencija o ljudskim pravima, prekršeno pravo na suđenje u razumnom roku, to je samo po sebi toliko dovoljan argument da ne treba ni jedan drugi da bi se to reklo. Ali tu treba sad imati odlučan stav. I taj bi stav imao veliku podršku u srpskoj javnosti i onoj koja glasa za vlast i onoj koja glasa za opoziciju. A šta je potrebno da se dogodi da bi se, kako vi kažete, u tom smislu naša vlast, sadašnja vlast, zaokrenula ili okrenula više ka Rusiji da bi se takav jedan uslov stvorio? Pa ja mislim, ako Vučić ostane na vlasti, da sve polako ide u tom pravcu. Došao je novi američki ambasador sa zvučnim prezimenom Scott. Scott u Beogradu, i taj Scott će sad intenzivno da vrši pritisak na Vučića da Srbija zavede sankcije Rusiji i da Srbija popusti po pitanju Kosova i Metohije mnogo više nego što su to do sada naprednjaci i socijalisti popustili, a popustili su već previše. Yes. Sa 2 paketa briselskih sporazuma. Dakle, tražit će do kraja da Srbija ne pravi smetnju da Kosovo postane članica Ujedinjenih nacija i što se Zapada tiče, stvar je završena. Na Zapadu nikoga ne interesuje hoćemo li mi zvanično reći priznajemo Kosovo kao nezavisnu državu ili ne priznajemo, nego da se omogući Kosovo ulazak u Evropsku uniju. A onda bi Evropska unija postavila uslov da se Srbija i Kosovo u istom trenutku prime u članstvo Evropske unije, ako ikada do toga dođe. U paketu. Evo, 2 bratske države ulaze ravnopravno u Evropsku uniju. I, dakle, objektivne okolnosti Vučića teraju u ovom pravcu. Ili će izgubiti vlast, ili će povući određene poteze. Pa ne mogu ja baš toliko, nekad sam u stanju da procenim neke njegove poteze.
Naprimjer, ispravno sam procenio pre više od godinu dana da će Vučić biti dugo protiv isporuke Srba Haškom tribunalu, a da će Tomislav Nikolić odmah to prihvatiti. I tako se i desilo. Nije ovo prvi put da se Tomislav Nikolić izjasnio za moju isporuku. To je ta izjava koju je trebalo prokomentarati. U proleće prošle godine, otprilike pre godinu dana, ja sam mu na isti način odgovorio, evo u mom posljednjem tweetu, na mom Twitter nalogu, ja sam odgovorio Tomislavu Nikoliću, mislim, veoma ubedljivo. Odgovorio sam mu decidno. To od zainteresovani mogu da vide na mom Twitter nalogu. A dakle, tam je pretpostavka bila ispravna. Ali nije Vučić u svakom pogledu predvidio. I to treba imati u vidu. Neke njegove poteze mogu da predvidim. Ali ne možemo da mu sporimo agilnost, vrednoću, trud, obrazovanje. On je vredan, on ustaje... Znanje. Svaki dan on ustaje sat ranije, pa mu je radni dan 25 sati. Čekajte, ali to je istina. Stvarno leti, trči. Jeste, ali ja mislim da dosta ima praznog hoda i da dosta gubi energije na stvari koje su bespotrebne. I vi ste pohvalili u trenutku tako njegovo angažovanje? Pa ne, ja sam pohvalio izneo u pogledu njegovog obrazovanja. Jer kad ga uporedite sa Tomislavom Nikolićem koji je došao do lažne fakultetske diplome, a da nijedan ispit nije polagao, Vučić je bio odličan student. On je kao odličan student postao naš član i narodni poslanik. Mislim da je on diplomirao nakon što je postao narodni poslanik. Tako. Imao je prosek negde 10-0 ili blizu tome, ne mogu se tačno setiti. 10. Ali mislim da je imao. Čak je poništavao neke ispite zato što nije dobio desetku pa je ponovo polagao. Zbog čega sam... se ja smejao, jer sam ja smatrao, ja sam išao na to da što pre završim fakultet, a nije mi bilo važno jesu li sve desetke. Ja sam bio tu mnogo praktičniji i ispostavi se na kraju da nisu važne sve desetke, jer oni koji su imali sve desetke u mojoj generaciji uglavnom se nisu dokazali kao dobri pravnici. A ja koji sam uspeo da to na horuk sistemu završim, dokazao sam valjda pravničko znanje u Hagu. Javni čas je trajao taj o kome pričate 12 punih godina i tu ste demonstrirali svo svoje znanje, umeće i veštinu. Ali u Hagu sam učio. Nisam ja gubio vreme u Hagu. Čim sam tamo došao, ja sam počeo da proučavam pravnu praksu Haškog tribunala i čitao sam teorijska dela o anglosaksonskom procesnom pravu. Ja sam se pripremio za proces. I anglosaksonsku pravnu proceduru sam poznavao bolje od svih haških sudija i tužilaca. Ja sam njih pre svega pobedio na proceduralnoj ravni. Milošević nije imao vremena da se sprema za proceduru. I on je izbjegavao sve rasprave o proceduralnim pitanjima. Tu su glavnu reč vodili takozvani prijatelji suda i često postupali na njegovu štetu. Ja sam objavio jednu knjigu Kršenja procesnih prava Slobodana Miloševića u Haškom suđenju na oko 1030 strana, gde sam sve to pokazao upečatljivim primjerima. E sada, imao sam mogućnosti, naravno, da proučavam i drugu literaturu i radio sam na naučno-istraživačkom projektu Srpski narod i novi svetski poredak i već 8 knjiga objavio. Nedavno mi je izašla knjiga Srpski narod mora da oslobodi Kosovo i Metohiju, u kojoj sam obradio sve haške presude koje se tiču Kosova i Metohije. U pripremi je moja knjiga U Srebrenici nije bilo genocida, sad me malo ova predizborna kampanja sputava da je završim, negde oko 700 strana je već napisano i prelomljeno. Ali nadam se negde do leta da ću je završiti. Imajte strpljenja sljedeće 2,5 minuta. Molim vas, sačekajte, zato što mi u ovom trenutku strašno, mislim da je važno da pogledamo deo ili sam kraj vaše završne reči, gde kažete ono što mislite najiskrenije o toj drugoj strani. Toj plejadi pravnika koje se na neki način ovako bilo vi sami protiv svih. Ali da čujemo šta je dr. Šešelj tada rekao i poslušajte pažljivo, a vi ćete odmah posle toga da se uključite. Predsjedavajući, hvala lepo tužiocu. Da li bi optuženi koji ima pravo da kaže poslednju reč, želeo nešto da doda? Slušao sam sve do sada prevod. Pa morao bih jednu stvar na kraju da dodam. Ja sam u toku ovog procesa imao veliki hendikep. I zbog toga duboko žalim.
Ja sam očekivao da ću u ovom procesu imati naspram sebe neke sposobne tužioce, neke istaknute pravnike, neke inteligentne ljude. I da će to biti onda duel na ravnoj nozi. Nažalost, ja sam ovde u sudnici protiv sebe imao slabo obrazovane ljude, nikakve pravnike, nikakve profesionalce i ljude bez ikakvih moralnih skrupula. I to je taj hendikep koji sam sve vreme osjećao. I to je po meni malo umanjilo vrednost ovog procesa. Ovaj bi proces bio mnogo lepši da smo mi mogli da vodimo borbu na ravnoj nozi. Njih 10, 20, koliko ih je bilo, i pitanje koliko je uopšte u tužilaštvu radilo na ovom predmetu, nisu mi bili ni do kolena. I kao da ih nisam mnogo ni primećivao u sudnici. Razbio sam im u param pačat sva lažna svedočenja, sve navodne dokaze, i oni dalje trtljaju da sam kriv za zločine, da sam odgovoran, da sam za ovo, za ono, i samo gomilu gluposti ovde iznose. To je tužno na šta se svela međunarodna pravda. A ja sam radostan što je ovaj prvi pokušaj uspostavljanja međunarodnog pravosuđa nakon Nirnberškog procesa ovako neslavno propao. I što je najviše kompromitovan procesom koji se protiv mene vodio. Da sad pitam da komentarišete sebe, ali kako vi vidite sada kraj ove ajde da kažem farse, ovo jeste neka vrsta farse. Kako i šta očekujete sada? A meni se... Šta će da presudi? O meni se ukazala prilika da se ponovo s njima šegači. Pa vidim. I ja neću da idem. I to znamo. I šta sad? Hoće li me isporučivati, mogu da me nose na aerodrom. Mogu da prave novi spektakl. Mene njihova presuda ne interesuje. Ne, jel? Neki kažu biće volika, neki kažu biće volika. Ma šta to mene briga? Ja sam tamo svaki moment iskoristio. Moji stenogrami sa suđenja su štampani u 11 tomova od po 1000 strana. Napisao sam već, kako sam vam rekao, tamo 8 knjiga od po 1000 strana u proseku. Da sam bio na polju, ja ne bih to postigao. Znači, meni je boravak u Haškom tribunalu s aspekta moje osnovne profesije, pravničke, s aspekta ostavljanja traga u istoriji, sa aspekta zadovoljavanja nekih ličnih životnih ambicija, meni je to vreme tamo bilo dragoceno, ja se nikad nisam pokajao što sam otišao. Ja sam želeo da odem tamo. Jer da ja ovo nisam uradio, bez lažne skromnosti, niko drugi ne bi bio u stanju. Jesu svi drugi jadni ljudi, pre svega uplašeni, što je normalna reakcija. Neizvesnom situacijom, drakonskim kaznama, lažnim optužbama protiv kojih ne mogu ništa jer je tako konstituisan sud, advokatima od kojih su neki zainteresovani samo za te velike advokatske nadoknade, za velike pare koje se tamo primaju. U velikoj manjini su advokati koji su časno postupali u tom procesu. Ja mogu navesti slučaj advokata Živanovića koji brani Gorana Hadžića, koji je zaista se tamo časno poneo. Mogu slučaj advokata Stojanovića koji, nažalost, nije imao pred sobom neki jači, ozbiljniji proces, pa da tek onda dokaže sposobnosti. Bio je advokat u procesu Žigiću, ali je toliko dobro nastupao u sudu da mu više nisu dozvolili nikada da bude advokat. Tako to je. Da. I čim ja vidim da ustane advokat, kaže časni sude, a ja bi ga nekim kamenom gađao sa daljine i to direktno u čelo. Kad čujem to časni sude, sav se narogušim. Dobro, da li smatrate da bi oni nekako volili da vi dođete tamo da bi mogli ponovo da vas izbaci? Jedan put je valjda malo bilo.
Pa da vas još jednom izbacujem napolje. Pa neću o tome da razmišljam. Šalim se, to je bila mala. Mali pokušaj šale. Ajmo ovako. Neću da razmišljam šta su njihove namere. I želje. Oni su me optužili u nameri da me osude drakonski. Proces im je propao. Među sudijama i tužiocima je veoma učestalo mišljenje da smo znali s kakvom aždajom ćemo imati posla, ne bi ga nikad optužili. Pa to sigurno. Jeste. E sada, šta im je posljednja namera? To mene uopšte ne interesuje. Neću da budem kooperativan, neću da idem na ruku. Ovdje bi režim odahnuo kad bi ja rekao da idem dobrovoljno. I oni bi odahnuli i mogli bi da rade šta hoće. A ja neću. Ja hoću da to bude što komplikovanije. Ja hoću da problem bude što veći. I to je deo moje taktike prema Haškom tribunalu. Dobro, ajmo sad u Srbiju. Iz Haga i da pustimo sad da i Hag neka radi šta misli da im je dobro. Ne vjerujem da će dobro da prođu u sukobu sa vama, već smo to videli. Pa ne, ozbiljno vam kažem, iskreno. Vraćamo se ovdje, pred nama su izbori i sad pred vama su izbori također. Pa i pred vama, valjda ćete glasati za srpske radikale. To neću da vam kažem. Ali se podrazumeva. Ali neću to da vam kažem. Da, nemojte da kažete. Kako ovdje to ide tamo, ide ovako i onda nešto uradite. Srpska radikalna stranka, broj taj i taj. Da tako, koji broj, ne znamo. Ajmo, vi, ja se izvinjam, malo ste čekali, neka mi bude oprošteno, ali vi morate i mene da razumete, zaista je zanimljiv razgovor i slušamo jedno svedočenje koje nemamo. Vi kažete, zahvaljujući politici i medijskoj u Srbiji, tako često priliku da slušamo, ovaj program se srećom gleda globalno i sve ovo što pričate... Ali mi je žao što me niste celu godinu i četiri meseca pozvali, a bio sam spreman i rado bi došao. Pa znate kako sam vas pozvao? Kako? Jer hoćete da ispričam ja? Kako? Pa koga sam prvo zvao? Pa zvali ste ljude iz stranke, jel? Ne, jeste, prvo smo ga aplicirali, a ovo je sve bilo po protokolu. E, onda sam ja pronašao telefon vaše supruge, to znate, tako da... I ona vam sva vrata onda otvara kod mene. Ne, nije, naprotiv, zatvorila mi se vrata. I sad ste vi reći, moja supruga komanduje. To ću poslije, to je za kraj pitanje, kakav ste tu domaćin, da li slušate ženu i tako dalje, kakva je tu situacija, ako hoćete o tome da pričate, to je vaš. Ali to ćemo na kraju malo da ovu kaficu zasladimo ovim ratlukom, možda na kraju. Ajmo sad da vidimo, da čujemo vas konačno, izvolite. Halo, dobar dan. Dana, naravno, dobar dan. Da, Miloš iz Kruševca. Hteo sam da pozdravim gospodina Šešelja, da mu poželim puno zdravlja i uspeha u životu i u stranci. I imao sam jedno pitanje, u stvari sa dva podpitanja. Šta misli o IPA sporazumu i SOFI, koje je prošle nedelje Skupština sramno usvojila, ja mislim da je to izdajnički akt. Šta misli, da li postoji mogućnost da se teritorija Kosova proglasi okupiranom teritorijom privremeno i odnos države i društva prema ratnim vojnim invalidima i veteranima koji je stigmatizujući i poražavajući. Hvala, najveće iskve najbolje. Sada trenutak, ste razumili prvo pitanje? Da. Ja nisam. Kad je taj IPA sporazum... IPA sporazum, aha. Potpisivan sa NATO paktom, mi smo žestoko protiv toga reagovali, to je bilo negde prošle godine, polovinom prošle godine, ne mogu se sjetiti tačnog datuma, ali tu moju konferenciju za štampu na kojoj sam detaljno izneo zašto smo protiv, možete naći na našem internet sajtu. A taj sporazum je sad zapravo ratifikovan u Narodnoj skupštini. Ovo je ratifikacija, ne potpisivanje, potpisan je pre godinu dana i tad smo ga žestoko napadali i sad smo izdali jedno stranačko saopštenje u kome to napadamo, ali nismo imali neku baš naročito veliku reakciju na ulici, ali sad ćemo mi pripremiti jedan veći broj aktivnosti na ulicama Beograda kako bismo manifestovali svoju politiku, svoje političke stavove, svoju političku volju, svoje političke namere na kraju krajeva na jedan vrlo upečatljiv način. Dobro. Onda pitanje ratnih vojnih invalida? Pa njihovo pitanje nije adekvatno rešeno u Srbiji. 90. godina rešeno je utoliko što su svima priznata prava i svim dobrovoljcima i onima koji su bili mobilisani u raznim građanskim ratovima koji su vođeni. Međutim, državna davanja na osnovu tih prava su suviše mala, beznačajna. Oni su zanemareni. Oni su zanemareni, a mogli bi biti namireni da se ukine, recimo, finansiranje svih nevladinih organizacija iz budžeta. I iz državnog budžeta, iz budžeta lokalnih samouprava i pokrajinskog budžeta.
I mi bismo to uradili. Mogućnost velikih ušteda i u ovom budžetu ima. Ukidanje agencija, ukidanje finansiranja, ukidanje svakog luksuza u ministarstvima, u državnim organima. Šta će državnim organima reprezentacija? Reprezentaciju treba imati samo kad dođu strani državnici. I ništa više. Sve to kad bi se ukinulo, postigle bi se velike uštede u budžetu. Ja sam uzeo celi budžet koji je izglasan nedavno u Narodnoj skupštini i upravo sada pedantno i strpljivo vadim jednu po jednu stavku koja bi se mogla ukinuti obračunavajući koliko bi to uštede donelo. I tu bi se onda rešio problem penzionera, pre svega ovo što su im smanjene penzije za 10%, da se odmah to vrati, da se, pazite što se plata, u javnom sektoru tiče. Opet nisu doneli zakon o platnim razredima i nisu u stanju da to urade. A pogotovo ne za plate u javnim preduzećima. Sva javna preduzeća imaju monopolski položaj. Znači, moraju biti izjednačeni u primanjima. Ajde, možda negde imamo stručnjake koji su skupi na svetskom tržištu pa mogu otići ako im ne damo nešto veće plate. Naprimjer, kontrolori letenja. Ali ne smije direktor kontrole letenja imati da, platu 4-5 puta veću od premijera. Jasno, to je glupo. Ili u Narodnoj banci, to je monopolski položaj. Narodna banka treba da bude samostalna. U formulisanju monetarne politike, kreditne politike, nadzora nad poslovnim bankama, a ne samostalna u određivanju plata guverneru i svim zaposlenim. E, to treba državnim zakonom da se uredi. I ne može guverner imati platu 5 puta veću od predsjednika Republike ili ministra nekog. Guverner je otprilike u državnoj hijerarhiji na nivou potpredsjednika vlade. I mora bi da ima toliku platu. A sve ono što bi se uštedelo od toga, Narodna banka treba da preda u budžet Srbije, a ne sama da se razbacuje, da tamo žive u nekom luksuzu, da stalno imaju neke nabavke nad kojima se javno zgražava, čak neke jastuke za noge po kancelarijama i tako dalje. Znate to? Pa čitao sam u štampi o tome. Nisam bio tamo da bih to video. Ne stučiće. Neću da idem dok je Jorgovanka Tabaković tamo, ali kad bismo došli na vlast, jedna od prvih stvari bi bila njena smena. O tome ćemo posebno, ali sada se još ovo treće pitanje našeg gledalaca dotaknemo. Ideja da se Kosovo proglasi okupiranom teritorijom. Pa, tu ideju smo imali mi srpski radikali. I to je trebalo sprovesti. Pa možda i on srpski radikal. Pa nije nemoguće. Čim zna. Pa svi časni ljudi su srpski radikali ili naši simpatizeri ili se spremaju da to postanu. Razmišljaju o tome. Dobro. Da se sad malo fokusiramo, kako kaže Novak Đoković, fokusirao sam se. I o tome ćemo. Ali sad da mi kažete sada idu ti izbori. I kako predviđate sada na toj našoj političkoj sceni? Kako razvoj situacije? Evo sad imamo, vidite ovdje svašta nešto. I novo i staro. I neke nove koalice se tu nagoveštavaju. Neke stare se ruše. Pre svega, ajde da vidimo, da krenemo malo po tim partijama. Ako hoćete malo hoću da komentujete. Ajde, sa velikim uživanjem, ja ću da slušam. Kako vidite Demokratsku stranku danas ili to što je ostalo u Demokratskoj stranci? Pa, Demokratska stranka je u veoma teškoj situaciji. Prvo što se više puta raspadala, što je dala veliki broj nus produkata tih minijaturnih stranaka koje su sačuvali istu politiku, ali pre svega je u teškoj situaciji jer im je Vučić preoteo ideologiju i politički program. A to sad pričate malo, je li tako, je li sam dobro shvatio, o glasačima koje vi delite kada je Srpska napredna stranka. Ajmo to ćemo posebno kada dođemo kod nje. Govorim sada o Demokratskoj stranci. Dobro. Zašto je u teškoj situaciji? Zato što je Vučić preoteo njihovu ideologiju i njihov politički program. I što ga sprovodi brže nego što bi oni to radili. Naprimjer, po pitanju Kosova i Metohije. Naprednjaci su napadali sve aspekte ovih pregovora koje su vodili Boris Tadić, Borko Stefanović i tako dalje. I rekli da će to poništiti. A onda kad su došli na vlast, krenuli su mnogo brže u tom istom pravcu. I to je glavni hendikep Demokratske stranke.
I nije nama krivo što je Vučić krenuo u tom pravcu da njima otima ideologiju. Nama je cilj da vratimo ono što je Vučić od nas preoteo. Dobro. Dakle, čisto patriotsko, nacionalno, biračko telo. Koje je bilo u zabludi da se kod naprednjaka ništa ideološki i politički nije promenilo, osim što Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić nisu više mogli da podnesu onog ludog Šešelja koji ih s Haga zove svaki dan i kao naređuje. Nisam naređivao, nego davao sugestije i predloge kakve bi poteze trebalo vući, ali na stranu to. Videlo se da to nije bio razlog rascepa. To je što se tiče Demokratske stranke. Ona je hendikepirana i ovom Pajtićevom autonomaškom pozicijom, veoma izraženom. I pitanje je kako će sada proći. Neće proći dobro na izborima, ali verovatno će preći cenzus. Dobro, DSS? DSS je propala stranka potpuno nakon podnošenja ostavke od strane Vojislava Koštunice, koji je bio i osnivač i dugogodišnji predsednik. Svi njegovi najbliži saradnici su napustili tu stranku kada je izabrana Sanda Rašković Ivić, a ona je dovedena nekim Vučićevim marifetlucima. Nisam ja sasvim siguran da je Vučić to s njom i dogovarao, nego je jednostavno preko svojih kanala uticao na te preostale ljude u DSS-u da nju izglasaju za predsjednika, jer je ona najkompromitovanija od svih mogućih kandidata tamo. Čime je bila kompromitovana? Kada je bila komesar za izbeglice, pokrala je neki novac, neku stranu donaciju koja je bila određena za istraživanje položaja izbeglica, otprilike nešto tako, o tome je štampa mnogo pisala svojevremeno. Ona je i sebe uključila na izradu projekta i uzela honorar. Što je nepodnošljivo, zbog čega je trebalo odmah da bude smenjena. Da bude strpana u zatvor, to je zloupotreba položaja najgore vrste. Ne sme ministar, a komesar je u rangu ministra, ili državni funkcioner tog ranga, ne sme da, pored one osnovne plate koju prima, bude plaćen od bilo koga iz inostranstva ili iznutra, što nije državni izvor finansiranja. Pa ma za kakav posao. A ona je bila dodatno plaćena za posao koji inače treba da radi u okviru svog komesarijata. Onda je bila ambasador u Italiji i kad je Koštunica izgubio vlast 2008. godine, on je pozvao sve kadrove Demokratske stranke Srbije da se povuku sa diplomatskih položaja i vrate u Srbiju. Ona je odbila i ostala je na svojoj diplomatskoj poziciji u Rimu. Na posljednjim izborima Koštunica je uopšte nije stavio na listu. A na stranu to što je opasno kompromitovana izjavom da je u Srebrenici bio genocidni zločin, da je Hrvatska imala pravo, da je mogla po međunarodnom pravu da reintegriše Republiku Srpsku Krajinu, dakle da je okupira, a nedavno je izjavila da u njenom političkom programu i programu koalicije koji ima sa Dverima nema ni N od nacionalizma. To je bilo pre nekoliko dana. Pa možete misliti to. Za razliku od Srpske radikalne stranke, čije program izrazito nacionalistički, nacionalan. Kod nje nema ni N od nacionalna. Ali u koaliciji sa Dverima imaju šanse za pređu cenzus? Pa ja ne verujem, ali eto, vidjet ćemo, to zavisi od volje naroda. Naravno, sada SPS tema posebna. Volio bi svi da čujem. Evo, i naši SPS redaci. Je izdao Slobodana Miloševića, Dačić je promijenio politiku za 180 stepeni, Dačić se pokazao kao vrlo nemoralan i prevrtljiv političar, zatim ogrezao je kriminalne afere. Ja mislim da ga Vučićeva policija ima čvrsto u rukama i ako bi pokušao nešto samostalno da uradi, mogli bi samo da objave to na osnovu čega ga imaju. Naprimjer, onaj susret sa kriminalcima koji je snimljen kamerama. Postoji tonski deo koji još nije iznesen u javnost. Samo slika. Pa onda ono koferče sa novcem, pa čitav niz drugih afera. Ali ja mislim... Ali stavite znak jednakosti, kad se neko SPS, vi ste odmah rekli Dačić. Znači, da. Je li Dačić ta partija? Dačić je ta partija sada i to je partija koja je izdala Slobodana Miloševića. I zato mi srpski radikali uporno pozivamo sve stare iskrene socijaliste koji su sledili Miloševića
i koji su poštovaoci pre svega onoga Miloševića iz Haškog tribunala. Mi smo iskreni poštovaoci, mi srpski radikali Slobodana Miloševića iz Haškog tribunala. Tamo smo mi postali i lični prijatelji. I ti socijalisti postepeno prelaze u Srpsku radikalnu stranku i već imamo neke istaknute među njima i tako dalje. Dobro, recite nam, već kad ste pomenuli Slobodana Miloševića u tom kontekstu, je li on bio svestan toga o čemu pričate? Jeste, jeste. Kako nije bio svestan? Pa Dačić, kad je izdao, nije smeo više ni da mu se pojavi tamo. Nije, ili? Ne. Srpski radikali... Ali mislim da će Dačić ovog puta pasti ispod cenzusa. Vidite, već ova penzionerska stranka... To, nisam ni pomenuo to, PUPS, to, jel to postoji taj PUPS? Pa postoji, kako da ne postoji. Postoji, ima i svoje odbore po Srbiji, ne znam sad kolika im je konkretna snaga. Ne vjerujem da bi oni sami ostvarili cenzus, ali sve su prilike da će ići u koaliciju sa naprednjacima. Ali u svakom slučaju im je neprihvatljivo da idu ponovo sa Dačićem. A mislim i ova stranka Jedinstvena Srbija, Dragoljuba Markovića, Palme, da bi ona mogla prekinuti tu saradnju sa socijalistima, a ne bi me iznenadilo i da ona uđe u koaliciju sa naprednjacima. Hajmo sada Srpska radikalna stranka. Dakle, ali znate kako, u kom kontekstu? Pa imamo još nekih stranaka pre Srpske radikalne. Pa ne znam radikalne. Da li hoćete. Pa treba. Ko? Pa recimo, najnegativnija grupacija predstavlja ova koalicija Borisa Tadića, Čedomira Jovanovića i Nenada Čanka. Da. Već sam govorio o tom Borisu Tadiću i tom ogromnom prokletstvu zbog isporuke istaknutih Srba Haškom tribunalu. O Nenadu Čanku ne treba ništa da se govori, to je najnegativnija ličnost u ovih 25 godina na srpskoj političkoj sceni, a što se tiče Čedomira Jovanovića, on je direktno umešan u ubistvo Đinđića. I prikrivanje dokaza posle tog ubistva. On lično stoji iza paljenja one velike zgrade u Šilerovoj ulici. Rušenja. I neprekidno je zvao telefonom dok se to obavljao i pitao da li su nađene videokasete. A drugo, učestvovao je u likvidaciji Dušana Spasojevića i Mileta Lukovića kuma, koji su streljani nakon što su uhapšeni, dovedeni u policijsku stanicu 29. novembra. Pa tamo pretučeni, ispitani, unakaženi, a onda su streljani. Dušana Spasojevića je lično ubio Rodoljub Milović, general Papaja, a Milorada Lukovića kuma je ubio Spasoje Vulović, pukovnik i još uvijek komandant SAJ. Kako znate to sve? Pa zato što volim da saznam, istražujem. Vrlo sam komunikativan. I otvoreni ste, vidim. Pa i vrlo sam otvoren. Znate, ono što smatram da je važno za javnost, da je važno za srpski narod, ja odmah iznesem. Ali svoje izvore nikad nisam opirao. Naravno, iz toga nisam ni pitao. Oni su sigurni i zato lakše dolazim do podataka, jer su ljudi s kojima se rađujem sigurni da ih nikada neću izdati. Da se, što kaže opet ovi teniserski izraz, da se fokusiramo na ono što narod najviše zanima, to je kako do tog boljitka, kako do toga da narod zaista krene da ima punije novčanike, da samim tim može da bude relaksiranije kada dođe prvi, pa onda mi imamo veoma... Prvi. Dajmo redno sad, dajmo od poljoprivrede, imamo privrede, turizma... Imamo veoma kompleksan program. A to je. Evo, kad ste pomenuli prvo poljoprivredu. Naravno. Šta bismo uradili? Naša je politika oslanjanje na sopstvene snage. I osnovna parola, kupujmo srpsko. Kupujmo robu proizvedenu u Srbiji, kad god je to moguće. Ne kupujmo stranu robu ukoliko postoji srpska roba iste vrste. Da bi novac ostajao u Srbiji, Zapad nas je pretvorio u državu iz koje isisava one 2 milijarde evra što godišnje stignu od naših gastarbajtera, u kojoj ima veoma jeftine sirovine i kojoj ima veoma jeftinu radnu snagu. Mi to moramo promeniti. Vratiti carine na sve proizvode iz Europske unije, da ukidanje carina nije bilo obostrano. Pre svega kad je reč o uvozu hrane. Drugo, ne bih ja zabranio hranu iz Europske unije. GMO hranu.
GMO hrana je kod nas zabranjena, ali niko to ne kontroliše. Ko zna šta mi sve jedemo kad jedemo tu robu s polja? Kod nas vlast samo sprečava domaće proizvođače da proizvode tu hranu. E sad što se tiče GMO hrane, vidite i Svjetska trgovinska organizacija zahteva da se ona legalizuje. Direktno, konkretno, uslovljavaju, da ne kažemo cenu. I Srbija, poput Rusija, je već ušla u tu organizaciju i Srbija pretenduje da uđe. Čak i ako bude morala da prihvati i proizvodnju te hrane, mi moramo da se koncentrišemo unutra na proizvodnju takozvane zdrave hrane, bez ikakvih hemijskih dodataka. Ta hrana već ima ogromnu potražnju u Evropi i po svetu. U svetu, tako je, bravo. I ta hrana je skuplja od ove hrane koja se tretira raznim hemikalijama, pesticidima, herbicidima, čudima, a i GMO hrane. Izvinite, samo jedna mala digresija u tom smislu. Koliko smo ostali pošteđeni NATO bombardovanja u smislu tih osiromašenih bombi sa uranom? Najviše su stradali... Ćemo biti sposobni da nam voda bude čista, da nam zemlja bude čista? Najviše su stradali Kosovo i Metohija. Znači imamo resurse... I o tome se retko piše u štampi, ali ja imam podatke da je sve više albanske dece koja se tamo rađa iz dve glave i sa drugim nekim telesnim deformitetima i tako dalje. Najviše je Kosovo stradalo. Pa setite se onih italijanskih... Imate li neko racionalno objašnjenje za to? Zašto su to radili? Ako su to radioaktivno zračenje izaziva posledice po celi živi svet, nesagledive posledice. Dovodi do deformacija i u biljnom i u životinskom svetu i na ljudima. Setite se onih Italijana koji su bili najgore raspoređeni kao okupatori na Kosovu, kad su se vratili u Italiju, koliki je procenat obolelih od raka. Velik. U Srbiji postoji gotovo prava epidemija raka. E sad šta na to sve utiče? Nije Srbija sama, osim Kosova i Metohije, mnogo stradala od osiromašenog uranijuma. Ali tu nije u pitanju samo osiromašeni uranijum. Tu su u pitanju raznorazne druge hemikalije. Ko zna šta su nam sve ovde prosipali. Drugo, situacija je ekonomska toliko teška da se ljudi nezdravo hrane. To je jedan od razloga zbog koji može doći do najopasnijih bolesti. Drugo, sve bolesti mogu imati svoju psihosomatsku komponentu. Pa i rak. Znate, zašto se često pojavljuje rak, na primjer, među optuženim u Hagu? Upravo to se to... Zbog zgrade u kojoj se nalazimo, koja je od armiranog betona sa najgušćom mogućom armaturom. Cigla je samo fasadna. Unutra je sve beton. I ko zna kakvom smo zračenju bili tamo izloženi. Hrana je očajna. A naravno, ljudi su stalno u stresnoj situaciji. Taj se stres ne može izbeći. I onda kad ga prikrijete, on ipak deluje u vama. E sad, molim vas da vam kažem, ovo poljoprivredi vrlo je važno. To, evo, čekaj. Kad uvozimo stranu robu, na primjer hranu iz Nemačke, onda treba da kažemo, naši poljoprivredni proizvođači nikad neće moći da imaju subvencije koje imaju Nemački. A Nemačka daje i kapom i šakom. Njoj je potpuno ekonomski i neracionalno da održava poljoprivrednu proizvodnju, ali ona to radi iz strateških razloga. I uvijek je tu u velikom gubitku. Da kažemo, evo meso stiglo iz Nemačke. Nemačka daje subvencije tolike i tolike na uzgoj mesa. E mi onda u tom iznosu treba da uspostavimo akcizu za uvoz njenog mesa, koja bi se plaćala odmah na granici. Pa da onda naši poljoprivrednici mogu da budu konkurentni. Ovako ne mogu nikako da budu konkurentni. Zapljusne nas jeftina hrana sa svih strana i sad izgleda bolje živimo zbog toga. Nije tačno, dalje propadamo zato što nas zapljuskuje ta hrana iz inostranstva. Kad bismo to zaustavili adekvatnim ekonomskim i pravnim merama, bez zabrana, onda bismo podizali domaću proizvodnju. Pa neko kaže, poskupele bi osnovne životne namirnice. Možda u prvi trenutak. Ali onda, kad bi naši poljoprivrednici videli da im je tržište osigurano, onda bi neprekidno razvijali svoju proizvodnju i cene bi se normalizovale. Bez toga nam nema ozdravljenja poljoprivrede. Naravno, naša je velika šansa izvoz u Rusiju.
Rusija je sad u ekonomskom ratu sa Evropskom unijom i Amerikom. Rusija ima određene posljedice tog ekonomskog rata, ali mnogo su gore posljedice po Evropsku uniju. Evropska unija kuka i jauče zbog toga. Rusija je morala da devalvira rublju, ali Rusija ovo koristi kao šansu da razvije ono što je do sada uvozila da sama proizvodi. Pazite, u vreme Sovjetskog saveza Rusija je uvozila svake godine preko 100 miliona tona pšenice. A sad je Rusija najveći izvoznik pšenice na svetu. Šta je to dovelo? Promjena ekonomske strukture, promjena osnovnih ekonomskih principa i tako dalje. To sve može kod nas da se desi ako pristupimo racionalno. Ako ćemo da puzimo pred Evropskom unijom i samo da joj se dodvoravamo, nema nam napretka. Ne možemo mi napredovati ako se otvori fabrika obuće u Vranju i kako je sam Vučić rekao, vlada dala donacije, stimulacije ili subvencije, rekao je subvencije, 9.000 evra po radnom mjestu. Sa Fiatom su dali dosmanlije 10.000 evra po radnom mjestu, pa još dodali 1.000 za preobuku radnika, pa još oslobodili Fiat svi poreza i doprinosa na plate. Do 2018. godine Fiat već najavljuje da će otići tada, evo već vidimo da je o tome bilo govora na ovom skupu u Kragujevcu, da se Fiat sprema da ode i da se Vučićeva vlada upinje sad da ih ubedi da ne idu. Dakle, izvuku nam crno ispod nokta i onda nas ostave na cedilu kao što su Amerikanci sa US Steelom uradili u Smederevskoj železari. Pa su pokušali opet sa Esmarkom isto da urade, da bi preuzeli tih sirovina u vrednosti oko 170 miliona evra, da bi pretopili naše tenkove i ostalo naoružanje i prodali taj najkvalitetniji čelik i onda da bi zadužili Srbiju za nove kredite nekoliko stotina miliona evra i kad bi sve to pokupili i oni bi otišli. Halo, dobar dan, izvolite sada vi, brzo, minut, izvolite. Ali smo samo o poljoprivredi, nismo stigli. Sad ćemo malo i o nekim drugim investicijama, i industriji, i turizmu, i svemu što budemo stigli. I naravno, ovo nije sad pa nikad, nego ćemo da se dogovorimo da možda dođete ponovo, vrlo brzo. Kad god me pozovete. Evo, sad vas odmah zove. Dobro. Već vas sada zove. Ajde, onda sljedeće nedelje. Sljedeće, ne? Pa nego šta? Nastavak priče, imam mnogo toga da pričamo. Dobar. I o Hrvatskoj, i o Sloveniji. Konačno, danas je gospodin Zmago bio ovdje vas pozdravi. To moram da kažem, možda ćete vi reći. Ajde sada vi, izvolite. Dobar dan, samo mišljenje gospodina Šešelja o stranci Rasima Ljajića. Dobro. Šta bi rekao? Odakle zovete? Gospodinu Šešelju mišljenje o stranci Rasima Ljajića. Odakle vi zovete? Iz Nemačke. Iz Nemačke, dobro, hvala vam puno, da čujemo. Pa vidite, stranka Rasima Ljajića, koja se zove Socijaldemokratska partija Srbije, SDP. Ona je formirana kao stranka verske manjine. Oni to zovu nacionalnom, to je po meni verska manjina, muslimanska verska manjina. I kad pogledate šta je strateški interes Srbije i kako se ta stranka ponaša i kako se sam Rasim Ljajić ponaša u političkom životu Srbije, ja mislim da oni igraju pozitivnu ulogu u našem političkom životu. Iako pripadaju vladajućoj koaliciji, evo sprema se da Rasim Ljajić sprema se da ide sa zajedničkom listom sa naprednjacima. Tako je, to su radili. Jer Rasim Ljajić, bili protiv njega ili bili za njega, morate mu priznati da je veoma kultivisan političar. Da je političar, što se ono kaže, modernog kroja. Dakle, nije verski zagrižen i zastupa državne interese Srbije. I veoma je važno da je takav političar stasao među sandžačkim muslimanima, odnosno muslimanima iz Raške oblasti. Mi to zovemo Raška oblast, oni zovu Sandžak, ali to je sad pitanje kako se ko predeli, nije bitno. Zato što tamo postoje tendencije i stvaranja verskih fundamentalističkih organizacija i separatističkih organizacija i tako dalje. Ja mislim da je popularnošću koju je stekao na srpskoj političkoj sceni Rasim Ljajić privukao mnoge muslimane u Srbiji da glasaju za njegovu opciju. Jer i muslimani koji žive u Srbiji, oni su naša braća, oni su Srbi. Druge vere. I mi moramo kao takve prihvatati. I Srbija ih prihvata.
Nije njima u interesu da se ide u građanski rat, da se ide u sukobe, da se ide u demonstracije, da se ide u građanske nemire i tako dalje. I njima je u interesu, kao i Srbima pravoslavcima, i Srbima katolicima, i Srbima protestantima, da se živi što bolje u ovoj Srbiji. A valjda su izvukli neke pouke iz rata u Bosni. Tamo su ratovali Srbi međusobno. Srbi pravoslavci, Srbi muslimani i Srbi katolici za interese zapadnih sila. Je s polja izazvan rat. I zato ja mislim o toj opciji mislim pozitivno. E sad mogu se protiviti njegovim pojedinačnim političkim potezima. Ja mislim da je malo neoprezno prihvatio da bude izvršilac ovih poslova oko Haškog tribunala, a tu su ga lukavo i podmuklo podmetnuli još dosmanlije. Svojevremeno kad su ga postavili na to mesto, kao sva će se mržnja prema njemu koncentrisati. Mm-hmm. I nije se koncentrisala. Jer je narod odmah shvatio da to rade Đinđić, da to rade Koštunica, da to radi Tadić, a ne Rasim Ljajić. Mm-hmm. Da je on tu samo bio puki državni funkcioner na čelu te komisije ili savjeta za saradnju. Doktore Šešelj, imamo još 3,5 minuta, a ja ovdje imam 35 pitanja. Koliko? Još i više. Još i više. Naravno, gledalci još imaju 35. Ja naravno predlažem da se mi ponovo družimo u toku sljedeće nedelje, kako god vi budete... Ja mogu jednom nedeljno ako vama odgovara. Dokle god vi budete raspoloženi... Jednom nedeljno. Mako, dogovoreno. Dokle, eto, dogovoreno. Dogovoreno. Pasite ovako sada. Ajmo da sad ja samo kažem neke teze, a vi u ta 3 minuta kažete ono na što biste najrađe odgovorili. Crna Gora pojačava... E, ako me dovodite u neprijatnu situaciju, da narod misli da sam nešto namjerno prečutao. Kažite jedno, pa ću vam ja odgovoriti. Ajmo malo u Crnu Goru, da. Bratsku, 2 oka u glavi, oni pojačavaju NATO alijansu. Eto. I mnogi se u Americi već smeju. I ako Donald Trump bude izabran za predsjednika Sjedinjenih Država, ja se iskreno nadam da će biti i uz moju podršku. Navijete za Trumpa. I može se desiti da mu moja podrška javna bude dragocena i presudna. Kako se kotirate vi u Americi u tom smislu? Ne mislim kod naših. Piše američka štampa o tome. Evo, posljednje smo vidjeli ovaj Boston Globe da je objavio članak o tome. Naravno, oni su protiv Trumpa, pa napadaju i mene. Ali mene su stavili na najistaknutije mjestu među svim tim javnim ličnostima koje podržavaju Trumpa, smatrajući da mu je moja podrška valjda najznačajnija. A tu je i mnogo vrhunskih glumaca, intelektualaca, ljudi svih profesija. Ali Crna Gora. Crna Gora je mafijaška država. Jedina prava mafijaška država u Evropi. Na njenom čelu već skoro 30 godina je Milo Đukanović. Počeo je kao srpski nacionalista, počeo je kao Miloševićev učenik, poslušnik, a vidite do čega je došao. I on ne sme da napusti vlast, jer bi odmah otišao u zatvor. I zato tu vlast brani svim silama. I tamo je režim strahovlade. Tamo se progoni svako slobodno mišljenje. Milo Đukanović je na čelu glavnih crnogorskih kriminalaca, poput Brane Mičunovića, poput Ivana Delića, višestrukog ubice koji je između ostalog ubio i ministra odbrane Pavla Bulatovića itd. I, sada i to... naravno, ja se nadam da će srpski narod Crne Gore smoći snage. Krenuli su neki nemiri. Krenuli su, još nisu dovoljno, ta kritična ali se nije... nadam da će uskoro biti u stanju da se oslobode Mila Đukanovića, pogotovo zato što je on i zapadu počeo da smeta. Jeste. Oni neće pa što ga primaju onda u NATO paktu? Oni Crnu Goru neće ni da prime u NATO paktu dok on ne ode. Oni ga još koriste da podnese zahtjev. Oni će ga još koristiti za nešto prljavo, protiv Rusije da uradi, da otera što više Rusa iz Crne Gore, da im suzbije investicije, da uradi još nešto protiv srpskog naroda, da otme hramove Srpskoj pravoslavnoj crkvi i tako dalje. I njemu nema opstanka. On je pred krahom. On će morati da beži i ko zna gde. Pa zar to nije sličan scenarij kakav je bio i kad je Slobodan Milošević u pitanju? Sve vreme dok je bilo njima odgovaralo,
Čak je proglašen Slobodan Milošević za faktor. To je bilo samo u jednoj fazi. Evo sada vidimo i mi smo blagovremeno upozoravali Miloševića. Na to? Da. I ja sam tamo držao neki 40 mitinga po Republici Srpskoj nakon Dejtonskog sporazuma, kad je Milošević bio američki miljenik. Ja sam posvećao građane na istoriju srednjovekovne srpske države u Bosni. Poslednji srpski kralj Bosne bio je Stjepan II. Tomašević, koji se zatvorio u tvrđavu Ključ, nešto je to Ključ, valjda, i Turci nisu mogli da osvoje to. A onda su našli jednog izdajnika među srpskim plemićima, nekog Radaka. I on im je omogućio da prođu u tvrđavu, pobili su sve branioce, pogubili kralja. A onda je izveli tog Radaka pred turskog sultana. Sultan mu je rekao, ti si mi pružio dragocenu pomoć, ti si mi omogućio da osvojimo ovu tvrđavu, da zaokružimo osvajanje Bosne i zato ću te nagraditi koliko sam obećao, dobit ćeš zlata koliko si težak. Odmerite mu zlato. A zato što si izdao svoga kralja, što si izdao svoju državu, ode ti glava, odrubite mu glavu. Doktore Šešelj, neću sada da vas nudim, nemojte ali znate sada čim krene špica. Jedem ratluk samo kad se ugase kamere, a gledajte sljedeći put da bude sa orasima. Lepo sam rekao. Dakle, ovo je bila ova priča, a nastavak slijedi. Već tokom sljedeće nedelje dogovorit ćemo se. Rekao sam rekli ste jednom nedeljno. Pa sljedeće nedelje pa... Jednom nedeljno u naredna dva mjeseca. Koliko je to jedno? Desetak emisija da zaokružimo. Ajmo ovako, ako je vama bilo onoliko dobro i zanimljivo kao meni i onda ste bili na pravo mjesto, u pravo vrijeme sa pravim ljudima i na pravim televizijama, puno pozdrava iz Beograda. Hvala još jednom. Hvala vama. Ja se uopšte ne...